Iskorači i ti, sportski, zdravo, bezbedno. Projekat je koji sprovodi krovna organizacija Mladih Srbije uz podršku Republičkog zavoda za sport i medicinu sporta i Antidoping agencija Republike Srbije sa lokalnim partnerima Omladinskim centrom Brus i Centrom za kulturu i obrazovanje. U Brusu će se realizovati lokalni projekat pod nazivom Jednaki, a bavit će se temom rodne ravnopravnosti, rekla nam je predsjednica Omladinskog centra Marija Aleksić i dodala. Sledeće aktivnosti su u pitanju. Od 10. do 16. aprila 2017. godine biće snimljen promotivni video spot na temu rodne ravnopravnosti gde učešće uzeće svi mladi uzrasta od 15 do 30 godina. Preporučljiv je što veći broj školske dece kako bi preventivno delovali na toleranciju i jednakost svih polova, a zatim biće održane i dve debate. Prva debata biće održana 19. aprila 2017. godine u Srednjoj školi Brus, dok druga biće održana 26. aprila 2017. godine u Narodnoj biblioteci Brus. Želimo da u prvi plan stavimo neformalno obrazovanje, to jest da malo više mladih osoba u uzrastu 15 do 30 godina uključimo u neformalni tip obrazovanja, s obzirom da je to jako važno i da preventivno delujemo na mlade na lokalnoj teritoriji zajednice opštine Brus, da se što više uključuju u projekte ovakvog tipa i da delujemo preventivno i sprečimo nasilje koje vlada. Podsećamo, od 10. do 16. aprila 2017. godine biće snimljen promotivni video spot na temu rodne ravnopravnosti uz učešće Omladine Brusa od 15 do 30 godina. U okviru realizacije pomenutog projekta biće održane i dve debate, jedna u Srednjoj školi Brus, druga u Narodnoj biblioteci.